Pa ja moram da priznam da, Vučići kao se hvalim, ali ja sam uglavnom radio na velikim projektima, tako da sam, imam više iskustva sa te strane. Da li je prednost to što je projekat veliki, donekle može da bude. Čitav biznis stoji, čitava organizacija stoji za tebe, tako bi u principu, u teoriji bi tako trebalo da bude. U praksi nije baš uvek tako. Posebno u ovakvim organizacijama koje nisu projektno orijentisane, nego proizvodno orijentisane, njima je projekat nešto što je deo koji ide paralelno sa podnevnicom i onda zna nekad da bude zaboravljeno pomalo, dok se ne desi neki problem, a tad je možda neko zna da bude kasnije. Tako da ne bih mogao da odgovorim da li je to prednost, ali bih mogao da kažem da je bolje imati podršku čitave organizacije za sebe nego biti sam i prepušten sam sebi. Savjetovao bih samo jednu stvar, a to je da se ne plaše da pitaju. Malo ko zna sve, niko ne zna sve. Treba pitati, treba probati, ne treba se plašiti greške. I treba donositi odluke. Znači, kada je ispred tebe nešto što mora da se odluči, ne treba biti u nekom strahu, doneti odluku, krenuti u to na engleskom što kažu go for it. Tako će najbolje se naučiti. Teoretsko znanje je teoretsko znanje, ali... Šta da rade ako naiđu na grešku i to naleti na penale kod menadžera? Da priznam. Da priznam. Da, kaže da, pogrešio sam. Hvala ti najljepše. Nema na čemu.